sa kojim materijalom i tehnikom najviše voliš da radiš i zbog čega? Dobro, teško. U stvari ja sam odvek bila jako vezana za naboj, ali to je taj lokal patriotizam. Ne šalim se, ali nekako mi je bilo najuzbuljivije, jer sam kao i u Francuskoj kad sam bila, onda je bilo sve što ću da radim, kao učim o naboju da bi se vratila kući u Vojvodinu, zato što se tamo gradi nabojem. Tako da mi je taj naboj bio zanimljiv i u stvari jako ga volim, zato što je nekako je onako brutije. Znaš, kad skineš tu oplatu, on je već gotov i nije perfektan. I ja volim tu nesavršenost, iako me nervira ovi danas što traže, znaš, hoće kuću od zemlje, ali ako može da izgleda kao da je betonska i kao zašto onda, znaš, nije poenta u tome. Mislim, naravno da ti možeš i treba da ona izgleda kao ok, ali ne da ona bude savršena, jer to onda gubi smisao. Tako da ja volim naboj, volim tu jednostavnost naboja, znaš, dovoljno je sam po sebi, još kad ubaciš, znaš, mislim, sam po sebi ima one linice, pa se tu vidi neko kamenje, šljunak, još ako ubaciš neke boje, pa dobiješ te linije u boji, znači, ne treba ti ništa, mislim, to je kao, meni je to kao umetničko delo, to je to. Ali nije lak, mislim, u smislu treba ti oplata, treba i fizički je težak. I znaš, kažu, kod nas u Vojvodini kad su se gradile kuće od zemlje, osim što je učestvovalo celo selo, moralo se pevati, jer je jako teško, jako dosadno da samo nabijaš i nikad kraja. Tako da je težak fizički posao, tako da, znači, tehnika bi možda izabrala tu, ali ono zašto sam ja ušla u cijelu ovu priču i što sam htjela od početka jesu završne obrade, ti blatni malteri, i to je meni, ti reljefi, dekoracije, to što možeš da radiš u zemlji, to je ono što mi je najzanimljivije, ali mi je trebalo 10 godina da sredim ovu kuću da bih mogla time da se bavim, to je ono uvijek najveći problem, ali to u stvari, i to je, mislim, najzanimljivije polje, ne samo za nas u arhitekturi, nego uopšte za ljude, znaš, kako inspirisati, kako uvući klince, kako uvući ljude uopšte da se time bave. Mislim da je to kroz te dekoracije, kroz to da im pokaže šta se sve sa zemljom može, znaš, i koje su, kako ona može da izgleda u stvari na kraju, koji su to neki završni proizvodi, da kažem, znaš, i kakve su sve to tehnike, kakve efekte može da ima, i to je onako baš uzbudljivo, i to što smo pričali, kao kad kreneš da gradiš, mislim, nije ideja da sad donosiš previše promjena, nego onako malo po malo, i mislim da su tu blatni malteri super način. I sad, ja ne znam da li, mislim da nam je za celu Srbiju malter blatni se na srpskom kaže lep. Kao, da, ja jako volim tu reći lep, kao, znaš, lepi se na taj pleter, i to mi je tako. To je bilo baš jedno od pitanja za koji materijal misliš da ima najviše potencijala da nekako se infiltrira ovaj, da kažem, savremeni izraz. Možda u gradovima, u interijerima, da nađe neku svoju savremenu primjenu. Pa sad to je isto sad opet pitanje, recimo u Austriji Martin Rauch, on je keramičar po struci, ali već jedno 30 godina, 40, on je pionir ponovne upotrebe naboja kao tehnike, i on recimo isključivo gradi nabojem i sve u naboju i sve tako tom brut naboju, i to su sad neke višespratnice ludila gde oni rade prefabrikaciju naboja, gde ti, znaš, odeš, mislim, oni sve to naprave tamo u svom ateljeu i onda samo donesu na gradilište i kao Lego kocke ih postavljaju, i sad ti misliš, znaš, kad to nabiješ tu zemlju, da će to sve, znaš, kada ono uzme kranom, da će to sve da se raspadne, ali ne, to sve funkcioniše. Tako da recimo on je potpuno promenio taj koncept, i sad naboj je postao, znaš, sad svi hoće naboj, ali s druge strane mana svega toga, industrializacije i te kao promocije zemljane arhitekture u tom smislu je dovela do toga da ona užasno skupo košta. I sad je prestiž, sad stvar prestiža u Austriji, Nemačkoj, i sad je to, znaš, ljudi jedino koji su bogati mogu da grade sebi kuće naboje, što mislim... Što je paradoks samo po sebi, zato što je to bukvalno, kako kaže, za siromašne ili za siromašne, za obične ljude. Da. I onda sad da ne pričamo o tome da sad želiš blatni malter koji je roz, ne znam, i onda dovoze ti glinu iz Kine, i onda ti radiš kao neku kuću koja je kao ekološka, znaš, to nema veze, mislim, za mene to nema veze sa ekologijom, jer kao gubi smisao. Naš ideja je da gradimo tu sa tom lokalnom zemljom, i on to zaista genijalno radi, i on je recimo jedan od retkih, vrlo često sad u naboj stavljaju cement. Neki procenat mali, jer kao da se standardizuje kao materijal. A sad mi znamo da se zemlja ne može standardizovati jer se svaka razlikuje i prosto to nema smisla, ali tako se radi, i uvek jedan kolega moj Englez, on kaže da to rade ljudi koji nemaju poverenja u zemlju i da ne treba ti meni da se bave. Znaš, ako ne veruješ, onda nemoj je ni koristiti sa nekim bezveznim dodacima, jer onda gubi smisao, jer ona više ne može da diše, ne može da obavlja te funkcije, na kraju ne može ni da recikliraš. Mislim, sve ono što zbog čega mi radimo sa zemljom, onda nema smisla. Tako da
Znači, kad smo kod toga, šta su sve dobri stabilizatori, a nije cement? Pa sve što je prirodno, mislim, kreč je odličan, sad ima tu svega, znači sve što je prirodno i sve što omogućava u stvari da zemlja diše, čak vrlo često u ovim modernim prostorima, i sad većina ljudi želi sad da tu obnovi kuću, pa ne želi baš da ima blatne maltere, uvek nekako gips karton se provuče kao opcija koja to dozvoljava, koliko god kao bila, to je neki kompromis koji se pravi, ako želiš one ravne plafone, a to kao baš sa zemljom je teško izvesti, onda se kao opredeljuju za gips karton. To je tako jedna opcija kao koja može da se provuče, ali u principu, mislim, jako je zanimljivo to kako su ljudi, šta su sve ljudi tradicionalno koristili za gradnju, sve što im je bilo u okruženju. Znaš, sad imaju, slama im treba za stoku, za te krovove na početku kad su ih koristili, onda, ali recimo od pleva, koja je ljuspica od žita, za nju nemaju funkciju, a ona je dobra za maltere. Isto, jako je zanimljiva ta povezanost toga da žene obnavljaju kuće i to da je jako sve slično kuvanju. I znaš, koristimo brašno, kazein iz mleka, jaja se koriste, mislim, krv životinja, urin i ove sve ostale izlučevine, da ne pričamo, ali znaš, sve se koristilo i svemu su naši isto so izvuče vodu, se koristi u pećkama, kad radimo peće, uvek dodajemo taj posljednji sloj i tako, znaš, sve to... Jer izvlači vodu. Da, i mislim, ima puno tih tako jako smislenih i jako logičnih, ili pepeo su kao stavljali u kreč, da s jedne strane izvuče vlagu, mislim, ne znam, znaš, i sad ima tako bezbroj tih stvari, ili recimo nisu nekad imale rukavice plastične, a rade krečom, i šta će, onda namažu mašću ruke i onda nanose. Jel to funkcioniše? Pa, očigledno da je funkcionisalo. Tako da, mislim, ima super tih recepata, a zaista jako je zanimljiva ta kao kuvanje. I znaš, i kad stvarno objašnjavaš ljudima, na kraju kad napraviš taj malter, pogotovo kad ga radiš s plevom, on izgleda kao da ćeš sad praviti neke integralne kolačiće, nemam pojma. Tako da, vrlo je slično. Znaš, isto kad praviš ćerpić, isto kao staviš kao brašno da staviš, ti staviš pesak da ti se ne zalepi i sve, tako da mislim vrlo je sve slično. Da, logično zapravo koristiš ono što ti je i lucidno na neki način, čega se ljudi dosete.